Vanja, jeste da je za tebe takmičenje već davna daleka prošlost, rekao bih, pošto koliko ovo sve traje u medijima i koliko se spekuliše o svemu tome, ali da li pristaješ da u Blicovom izazovu izabereš, pa ne mogu reći najomraženijeg člana žirija, ali najmanje simpatičnu osobu žirija? Pa pristajem. Ajde da vidimo šta će. Ajde da krenemo. Prvo imamo prvi dvougao, Marija Šerifović i Dragan Stojković Bosanac. Pa ne znam, Marija mi je najmiljeniji, pošto mi je ona znači, mentor bila, to je jasno. Znači, mi izbacujemo, dobro. Tako, ona ostaje kao naj... Evo, nju ćemo da opišemo. Ostaje sad Dragan Stojković Bosanac i Viki Miljković. Koga između njih dvoje biraš? Pa i gospodina Bosanca mnogo poštujem. I on mi je također, mislim, prvo što ga poštujem, ne mogu njega da bude kao neko ko nije omljeni. I njega brišemo. I njega brišeš, tako dobro. Je, tako je. Znači, ostaju Viki i Đorđe David. Ko ti je tu manje simpatičan od njih dvoje? Pa Đorđe David, iskreno. Đorđe David, da, dobro, Viki, da. Viki ćemo smaknuti. Da. Đorđe David ili Ana Bekuta? Mrtva trka. Da, i tu je bilo, da, i tu je bilo u, da. U takmičenju. Da, ma ne, šalim se, pa... Varnica. Evo, ja ti još jednom pokazujem da. Sliku. Pa, neka ostane Đorđe David, on kao dobro. Najmanje omiljeni član. I za kraj ti ostaje Snežana Đurišić ili Đorđe David? Đorđe David. Ubedljivo. Da, tako je. Jel imaš za kraj neko obrazloženje? Pa imam sad, pošto da se Ivo ne protumači pogrešno, dobro. Pošto znam da može. Nekako vidim da često mijenja svoja mišljenja. Čas ima dobro mišljenje o nekome, pa to mijenja, pa ovo, pa ono. A ja generalno ne volim takve osobe koje imaju sto ličnosti u jednoj ličnosti, tako da vjerojatno zbog toga. Generalno ja sve članove žive poštujem, jer prosto to je moje vaspitanje prema svemu tome, ali ipak neke stavove ne razumijem i zato mi je on najmanje omiljen. Hvala ti Vanja na hrabrosti i dalje puno sreće u dalje karijere. Hvala tebi puno.